Dobar dan predraže, glodar beli sreću deli, novi dan, nova sreća, neko manja, neko veća, ali boga mi, nažalost, ovih dana našu sreću kvari jak vetar i velike količine vode. Sinoć je bila užasna oluja koja je nanela u nekim delovima i poplavila, par dana pre toga, a i sinoć je bila ono ogroman, ono je orkan, ja ne znam kako se zove ta vrsta vetra, ja sam ga doživeo, znači u selu, to je bilo strašno, leteli su krovovi, leteo je crep, ljudi su ostajali bukvalno u deliću sekunde bez kompletnog krova, stabla su se rušila, struja, bandere, znači sve što je štrčalo, što nije imalo neku, da tako kažem, zaštitu, je bilo pokošeno bukvalno, i to je prava katastrofa i kataklizma. Ja to mogu da poredim samo sa bombardovanjem. Eto, to je samo štete tih razmera, znači samo zemljotres i bombardovanje, ja nisam video na drugim mestima. Ono je neverovatno, ja čak imam neke slike iz svoje kolekcije, znači gde je komšin krov pao tu na moju stranu, na to su strašne stvari, to je, kako da kažem, jedan užas u jednom, nije to deo sekunde, to je ono što je neobično u celoj priči, bilo je tih jakih vetrova, ali to obično dođe, ali tako, oluja dođe, prođe. Međutim, ovde su tri jaka napada bila, znači da tako ih nazovem, to je trajalo više od pola sata, nebo se zacrnilo potpuno kao, kako da kažem, kao da je noć, i to je u trenutku počelo, krenulo je, ja sam mislio da je grad, znači ono s početka mi se učinilo kao da je grad, međutim, posle toga kreće kiša, normalno vetar velikom brzinom je duvao, to je bilo strašno za videti kako se drveće savija, kako se lomi, kako kablovi se kidaju od struje i padaju, lete, onako, kako da kažem, kao zmije se vijugaju i po zemlji i po vazduhu, kako po dvorištu meni sve je obaljeno, sve je polomljeno, sve što je stajalo, sve je prevrnuto, neke stvari je vetar rolao, pomerao, lim sa komšijskog krova je uleteo kod mene u dvorište i sreće pa se zapleo u lozu, inače bi uleteo pravo kroz prozor, uleteo bi u kuću i tako. Znači, šta da kažem, jedan zaista tragičan trenutak gde je bilo je strašno posle toga izaći i proći kroz i gledati te ljude, i poglede, jednostavno to je nešto, nemam reći, znači jedna zaista katastrofa stravična, i ono što je još zanimljivije, moram da priznam da se to ponavlja i sad imaju sad vidim da najavljuju da će to maltene da nam bude svakodnevna pojava, svaki drugi, treći dan da nam naleću ti ne znam, metrolične tornade, ne. Ja nemam drugi naziv, jednostavno, to je takvom snagom, ja sam samo očekio da ću negde vidjeti onu pijavicu, jer to je bukvalno tako izgledalo, to je sve letelo oko nas, to je stravično, znači, to je, nemam reći, prosto, zaista ne mogu da opišem kako to se izgleda, i moji drugari koji su, recimo, juče prolazili kroz Srem i zovu me, kaže, čoveče, ovde, pa kao ti si rekao da je strašno, pa rekao, jesam, ali ja ne mogu da vam opišem kako to izgleda, ja... To je stvarno neverovatno za videti, znači da su to ono drvo, celo drvo, to veliko, moćno drvo, onako iščupano, bačeno na put, ne jedno, nego svako treće. Ceo park, ono, to je bila šumica jedna, kako da kažem, sad je to proređeno. Ja mislim, ako bude još jedno, dva, tri ovako napada od tog parka, ostaće livada. Mislim, to je stvarno za neverovati, to je nešto što... Kažem, opet doživljavali smo mi te oluje i te zaista velike, velike nepogode, ali to traje par desetak minuta, pet minuta, deset i to prođe, ali ovo je trajalo dugo. Meni je delovalo neprirodno, eto, ne znam sad drugo da kažem, vidim da sad već kreću te neke priče, čak i ti koliko sam sad ti imaš neku teoriju da je to namešteno, ali meni iskreno zaista delovalo neprirodno, moram da priznam. Znači, niko, evo, i tamo sa starijim ljudima, i svi izlazi, svi su šokirani, niko, apsolutno niko ovako nešto u životu ne pamti da doživeo. Eto, ja nisam nešto preterano amator, ali pričao sam s ljudima od 80 godina, svi tvrde da ovo ovako nešto nikad nisu videli. Znači, taj intenzitet, jednostavno, to je poenta priče, znači, kao da jednostavno neko, kao da stoji i da ono ide, i prošao je jedan talas i sad kao gotovo smiruje se. Ne, on ponovo kreće, znači,
novi talas i kažem, tako je bilo tri puta, sinoć nisam bio tamo, evo znam da je opet pokidana struja, da je struja u prekidu, čim nema struje, nema mobilnih telefona, naravno nema ni vode u nekim krajevima, sigurno, pošto je sinoć praćena jakom kišom, znači već dobio sam informacije da su to potoci lili, sigurno ovi niži delovi sela su kuće poplavljene i već prosto treba izaći, videti, jednostavno snimiti, ja tvrdim da bi sad našli da su mnoga sela poplavljena, možda, verovatno ne sela, ali delimično sigurno, znači strašno, ovo je neverovatno, ovo je, kako da kažem, i onako nam je godina zbog ovog pakla bila loša, generalno je povrće loše rađalo, i sad ovo je otrešeno, znači evo, kaže meni, ja baš ti više nemam ništa, i ono što sam uspio da spasim prekjuče, juče je ovo dokusurilo, znači ja nemam ništa, i neki drugi veći proizvođači, sa njima sam pričao, isto je propalo, plastenici su uništeni, ne znam kako nas jesen čeka, neće biti dobro u svakom slučaju, ono što je izvesno, to je skok cena hrane, to će sada bude, jer prosto neće biti, kako da kažem, mislim sve će to biti uništeno, to je strašno, strašno za videti, ne znam. Pa znaš, ja tebi da dodam sad što je opet potvrđuje neku teoriju da ovde nisu čista posla, evo ti si lepo to ispričao kako je to izgledalo, ajde da kažemo u Sremu, a ja tebi da kažem sada priču kako je to izgledalo na Kalenićevoj pijaci, ja sam tu u stanu bio i sad to je prošlo i ovde, je li tako, ta oluja. I vrlo je zanimljivo, prvo da kažem, ja ovde je to prošlo, ovo baš ko što ti reče na kraju, kao jedna oluja koju, pravo da ti kažem, po ničemu neću da pamtim, jer je bilo ono što ti kažeš klasika, trajalo jedno 5 do 10 minuta i to je bio samo nešto jači olujni vetar koji je malo zatreslo ovde drveće i na primer evo kod mene u ulici u Kursulinoj je jedan drvored veliki i neka lipa moja, jedno desetak tako velikog drveća koji ide kroz ulicu i ni jedna grana nije pala ovde na ulicu. Pazi, nije pala neka grana, a ne da se nešto polomilo. Znači, veoma zanimljivo. Iako je naravno ono zamračilo se, počelo da duva, ali veoma brzo prošlo uz neku kišu. Znači, ovde je, za razliku od ove tragične situacije koje su ti meni i neobičajne koja je bila kod tebe, ovdje je bila jedna kroz ovaj kraj, ali tako zakačila ta oluja. Ja sam posmatrao što je najzanimljivije na radaru, kako to izgleda i kako ta oluja već dva puta dolazi potpuno na isti način. Znači, oluja dolazi negde iz oblasti Švajcarske ili tu neke gornje Italije, istočne Austrije, znači iz neke te centralne Evrope. I onda tačno vidiš kako izgleda taj crveni oblak, crveno gde je najgore i ono plavo okolo gde ide kiša i on otprilike sada odande ide, kako i moja je teorija, nekako dolinom Save i to malo gore i malo dole. Znači zahvati ovu Slavoniju gore i zahvati Bosnu dok je stigne gore, tuda ide, onda znači pređe, da kažem, tako severnu Hrvatsku i severnu Bosnu i što je najzanimljivije, baš tamo gde si ti, znači u tom delu Srema, znači 10, 15, 20 kilometara s jedne i s druge strane Save, on ide ka Beogradu, taj ogroman oblak koji je, na primjer, jedno, po meni, jedno 150 kilometara, na primjer, širine i jedno stotinak, tako, kao da ima jedno prečnik od jedno 100, 150 kilometara, onaj glavni, najudarniji talas koji je i tebe zakačio i on onda polako talja dole do Beograda i onda skrene nekako, kako bi rekao, južno kroz Makedoniju i tamo negde prođe. I što je zanimljivo sada, ova dve oluje i ova treća koja nam se i sad negde predviđa da može da nas klepi, ide istim putem i na isti način, potpuno.
Tako da ovdje, znaš, bilo bi pošteno da se nađe neki ozbiljni meteorolog pa da nam o tome priča, ali opet vidim sad su se pojavili neki meteorolozi koji lupaju za sve pare, razumeš, o tome i predviđaju šta će da bude i kako će da bude, ali to stvarno je na nivou onih, znaš, sa Pinka i Hepija proroka šta će da bude. Ja opet kao mnogi ljudi smatram da ovo da su velike sumnje da ovo nije veštački izazvano. Prvo, već je potvrđeno, tu nema nikakve dileme da ove stvari mogu veštački da se naprave, tu ne može niko da te ubedi da nauka dotle nije stigla i kod Amerikanaca i kod Rusa i kod Kineza. Oni su već osmislili kako mogu da izazivaju nepogode ako njima treba za rat ili za neko uništavanje nečije privrede. I to sigurno znači može da se uradi. Tu nema nikakve dileme. A da li je neko to uradio ili nije, to sad možemo da nagađamo. Ali pošto već može i pošto nekako stalno ispada, znaš, da ovi gledaju da sve to ide preko nas. I one, kad se sećaš kad su bile one velike poplave u svoje vreme, Obrenovac i okolina, onda tačno gledaš mapu kako baš da potrepi Republiku Srpsku i Srbiju, a da ove sve ostali omaši. Možda i mi sad tu priviđamo nešto, ali previše toga. I opet vidiš ti da je nesreća. Ja sam, evo ti si ovo rekao, ja sam se načito sada vesti o toj potpunoj propasti poljoprivrede srpske. Prvo su nas uništile one kiše koje su padale, gde su ljudi u Srbiji, tamo onaj koji mi je pričao o tome, uzme voćku od 5 godina i izvadi je iz zemlje jer je to blato potpuno, jer tamo u nekim krajevima Srbije 30 dana nije prestajala kiša i uništila sve. Sad kad je to prošlo, ono što je nekako preživalo od bašti ili u drugim krajevima da toga nije bilo, sad je naišla ova nesreća. I ovo što ti pričaš, znači svedoci su iz cele Vojvodine i Srbije da je ove godine, da će vrlo retko šta da ostane i od voća i od povrća, i samo možemo da pretpostavljamo koji će to uticaj da ima na domaće tržište. E sada, ako ti gledaš, pa zamisliš, ako ima nekog koji hoće da, na primjer, ekonomski uništi nas, pa i ove oko nas, nije mu to mnogo teško, i ako gleda kako da uništi tu ekonomiju, da bi on profitirao na uništenju ekonomije, razumeš, jer nekako mi nemamo sada hrane ovde, onda moramo da to uvozimo iz Evrope, znači biznis je to. Po meni uopšte nije nemoguća teorija da su nam ovo, što bi se reklo, smestili ovi sa zapada da bi nam napravila ekonomsku štetu, da bi oni iz toga profitirali. Jer ovdje ima previše, evo ja i ti tolike godine, pa nismo mladi, živimo, pa ovako nešto nikad doživjeli nismo. I to, i opet tih nevremena, kažem, nema po Evropi, tamo nema ih u Francuskoj, nema ih u Španiji, nema ih u Italiji, nego sve ovdje na ovom Balkanu. Nema ih, naravno, severnim zemljama, tamo Češkoj, Poljskoj ili Slovačkoj, nego sve ide na nas ovdje. Da, ajde sada, možda bi neko mogao da me ubedi da je to prirodno i da se to dešava, ali hoću da ti kažem, kod mene se bude te teorije zavere. Evo, jedno sam pročito i o tome, ali ne verujem mnogo u tome, ali eto, teorije se slažu. Jedan tekst sam pročito da je neko smatra da onaj u Švajcarskoj, onaj ogroman sistem za milijarde i milijarde dolara koji su napravili, onaj kružni ubrzivač čestica što ide tamo ispod Alpa, da možda i on ima neke mogućnosti nešto da pravi, ali zanimljivo je da sve iz tog kraja stiže. Baš iz Švajcarske, iz tih krajeva, tu je izvor tih svih oluja koji se onda polako gurnu, kako bi ti rekao, ovamo ka nama. Možda i ja prolupavam, ali kažem, i ovo što ti kažeš,
kako ti opisuješ ovo Oluju, pa mi potvrdi, ali ja tako stičem utisak da tu ima mnogo elemenata veštačkog, kako bi rekao, da, mi znamo šta je prirodna Oluja, valjda smo dosta puta u životu doživjeli i grmljavine i pljuskove i poplave neke i jake vetrove, sve to deo života i deo prirode, ali ovo što si ti doživeo izgleda nenormalno, apsolutno, neprirodno. Ne, ovo je zaista, kažem opet, neprirodno je zato što jednostavno se, kako da kažem, multiplikuje se. Nije do sada, ja nisam video nikad da ono naiđe nalet vetra, oluje, nije bitno orkana, kako god, i on traje tih par minuta i okrene se i ode. Ali ovo je, znači, traje, pa završi, pa kreće novi talas, pauza od možda, šta ja znam, par sekundi, pola minuta, i onda kreće opet istim intenzitetom, tako tri puta, tako je bilo prve noći, sinoć, ne znam kako je bilo, nisam bio tamo, ja znam, znači, opet kažem, ponavljam, bilo je stravično gledati, proći, provesti, znači, do kola tim krajevima, to je bilo strašno, usput, na što to sve liči. Pumpe su bile, svi oni su temi su popadali, ne znam, pumpe kao čudopuno pile, tako izgleda, mislim, ne znam da ću objasniti. U Beogradu znam da je se hotela Slavije u dole ispala ona dva ogromna stakla, pa ne znam, i u Beogradu su neki krovi nošeni, znači, apsolutno je, niko nije zaštićen, znači, to sad što se nama čini da, ne znam, ti si u zgradi pa ti ne može vetar, da, ne može, slažem se, ali može da ti napravi problem sa strujom, može ti napravi problem sa vodom, znači, mislim, može, čim on može da pokida, da kod nas je, recimo, konkretno trafo bio pokidan i bili su stubovi, na primjer, bili su izvaljeni, veliki betonski stubovi su bili potpuno poboreni, metalni stubovi su bili kao presečeni, znači, to je vrlo zanimljivo, onako, zagledati, tako da kažem, kad vidiš metalni stub, on samo onako savijen, i puku na sredini ili ne znam, na nekoj trećini, nebitno, znači prosto zanimljivo je kolika je šteta i koliko je to sve i kako to sve izgleda, zaista, eto kažem, opet jako zanimljivo za pitanje i ja se slažem da nešto, da su tu nisu čista posla. Ali jednostavno ovde sad već imam ono, ne znam, priču o tome da je ovih dana 5G radio jače nego inače. Ono što je izvesno, to je da ja jesam video pre, ali to je bilo ranije, sjećam se onih poplava 2014. godine, to definitivno niko ne može da me ubedi da nije, da je bilo prirodno, nije, zato što se, tada su oblaci, tih dana su oblaci bili neprirodno niski, znači, zaista na neprirodnom položaju se nalazili oblaci, nisam samo to primetio ja, još puno ljudi je to primetilo. I ovih dana, ja se sjećam pre nego što je ovo sve krenulo, možda predno 20-ak dana, mesec dana, ja isto vidim te oblake, muvaju se tuda i baš pričam sa komšijama i tako, ljudima usput neko to primećuje, neko kao, ma nije to ništa i tako dalje, ali hoću da kažem, sumnja postoji u svakom slučaju, znači ne možemo da imamo 100% potvrdu, ali zaista sumnja postoji da je to nešto namešteno. I ne bi me čudilo da je to jedan vid pritiska što ti kažeš, jer ako tebi unište hranu, normalno onda si prisiljen da kupuješ ili si prisiljen da jednostavno ostane isto sa sela, tako ako si uništeno teraš da ide prema gradovima, a onda poslije dalje znamo što će biti. Ja bih samo na kraju, da ne prođe nam ceo program u ovom događaju, ali ja bih rekao ovo što ti kažeš, ajde nama, što bi se rekao u gradu, može da se desi da ti je sada palo drvo u nekom parku ili da evo u najgorem slučaju ostaneš bez struje jedno prepodne dok se to ne popravi, ili ajde ti koji ipak nisi profesionalni poljoprivrednik, pa ti propala ta bašta da nećeš da imaš paradajz, ali kad gledam sada izveštaje ljudi koji žive od poljoprivrede, znači hrane svoju porodicu i sebe, to im je izvor prihoda, i onda sam pročitao negde iz tvojeg kraja nekog poljoprivrednika koji ima na većoj nekoj površini zasejanu soju, i sad što je najzanimljivije, on ništa osim te soje nema, znači samo soju gaji ne znam na koliko hektara i od toga živi on i porodica, i on je sad izjavio da je njegov celokupan rod soje uništen potpuno.
Znači, apsolutno mu je potpuno uništen rod soje i on, ajde sad kad gledaš njegovu situaciju, on nema od čega da živi. Ako nema neke rezerve, ne znam od čega. I onda, stvarno, voleo bi jednog dana, u stvari, ta tema, sada kad smo počeli da pričamo o tome, o poljoprivrede je zanimljiva. Eto, ovi neki kanali objavljaju sada razgovore sa tim poljoprivrednicima, pa kad gledaš ove ljude koji gaje tu malinu, koja je otkupna cena tolika da mu se ne isplati da zove berače. Ovaj čovjek, jednom gledam, koji gaji višnju, kome je sad otkupnu cenu su ponudili 40 dinara po kilogramu i on priča da je on prošle godine odlučio, ja ne znam koliko, 200 stabala višanja koje ima da raskrči, da iščupa jer mu se ništa ne isplati. I vrlo je zanimljivo u tom intervju, on pita ga sada Nori, pa dobro, kaže, šta ćete sada sadite, šta se isplati, pa on kaže, ništa se više ovdje ne isplati, osim, kaže, Jovanica, ako se za to odlučiš da to veš. I onda, sad ne znam prevoditi, kaže, ja ne živim na selu, ovdje sam u gradu, nemam prilike da razgovaram direktno sa tim ljudima, pa ne znam da li su ovi što su na televiziji namješteni sada da nam pričaju crne priče kao propaganda, i to je moguće, znaš, kao to je ove Vučićeve priče, da je sve najbolje i da nam sve cveta. Evo i Siniša Mali je bio u intervju kod Jovane ujutru u Pinku i rekao Srbija postaje centar sveta, pazi, centar sveta, sve nam ide, velike su investicije, ali zapamtio sam i njegovu izreku, ajde da napravimo i neko osveženje sa nečim duhovitim u ovome. Sad sam, bio sam je sačuo, pa sad ajde moram da je prenesem. On je rekao da poziva penzionere da uzmu, sad postoje neke penzionerske kartice i te penzionerske kartice omogućuju penzionerima da na nekim mestima kupe neke artikle za 1-2% niže. Znači za 1-2% niže određeni broj artikala i onda je njegov zaključak kao doktora ekonomije, naravno on čovjek to razume, da će to da utiče na povećanje standarda u Srbiji. Znači nama će standard da se poveća zato što penzioneri dobijaju karte gdje će moći neke artikle da uzmu 1-2% jeftinije. I što bi rekao onaj nekad, neko u svoje vreme, bilo bi smešno da vremena nisu za plakanje, tako da se nasluša smo takvih budalaština sa svih strana. Tako da meni pravo da ti kažem, već sam zbunjen, ti si tamo na selu pa imaš nekako iz prve ruke te vesti, mi iz grada to možemo da čujemo na internetu ili negde, ali ako veruješ ovima sa Nove S ili ovi danas, ovi što su, da tako kažem, protiv Vučića, i ako veruješ da oni nisu namestili one tamo seljake i poljoprivrednike, nego da to ljudi stvarno tako doživljavaju, onda na osnovu toga možeš da zaključiš da ćemo mi ovdje ove godine da imamo ozbiljan kolaps poljoprivrede i kao posljedicu najverovatnije još veće cene prehrambenih proizvoda, a s tim povezano kao domino efekt i još veći pad standarda koji se i onako sroz. I onda to zaključuješ ovako ako pročitaš te novine. A onda pogledaš današnji intervju ovog ministra Malog i onda vidiš da to nije tako, nego da mi smo u stvari zemlja koja izuzetno napreduje i koja je obezbedila ovaj Expo, kako se zove, 2027. i postaćemo tako centar sveta. A još opet da kažem jednu, sad mi padne simpatičnost, predsjednik Vučić je do sada bio najpoznatiji po onom izjavi šta je najviše lupio od svojih mnogobrojnih lupetanja. Ako se sećaš ono da beše na svakih, ne znam koliko sekundi... Sekundi, jedan pereš prozor. Jeste, a sad je oborio to
time što je u emisiji jednoj rekao da su naše rezerve zlata, ako si primijetio to, 37 miliona tona. 37 miliona tona. I on je tu pogrešio samo u onom miliona. Znači rezerve srpske, ako odeš sada na website, možeš da nađeš, su zvanično 37 tona. A on je rekao 37 miliona tona. Pazi, 37 miliona tona, sve države na planeti nemaju tolike zlatne rezerve koje se precenjuju oko na 200.000 tona. Znači on je tu slago, nekad je slago za 10%, nekad za 50%, nekad duplo. Ovog puta je slago tačno za milion puta. Pazi, za milion puta. I to pokazuje, znaš, taj njegov stil, da mora sve da se pretera, da se narodu pokaže kako je dobro. I ja to kažem ti, imamo 37 miliona tona zlata, to ti je neka količina koju ne znam gdje bi mogao i da smestiš. To zlato se zvanično nalazi tamo u onom trezoru u kralja Petra negdje u nekom podrumu. Znači te milione tona ne bi mogao ni da naći. Ali ajde, pazi, navikli smo na sve to, pa i to da imamo tolike milione tona. Nego ja bi, ajde sad da promenim temu, ja sam smislio danas jednu rubriku koja bi možda mogla da bude stalna, a mislim da je zanimljiva, a to je vesti koje niko nije primetio. I ja sam bio na ovim internetima i našao sam par vesti koje apsolutno niko nije primetio, a koje su meni zanimljive. I imam dve vesti koje su spojene, pazi, po meni. Jedna vest je da je u mojoj zemlji Australiji se dogodio istorijski događaj, a to je da je prvi put u istoriji Sjedinjenih Američkih Država od kad postoje se desilo da je ratni vojni brod porinut ili pušten u eksploataciju u drugoj državi, a ne u Sjedinjenim Američkim Državama, i oni su porinuli neki sad veliki tamo brod ratni u Sidneju, i on je znači u Australiji počeo da radi, znači u inostranstvu, što bi se rekao. To je vest jedna, a druga koju bi rekao, znam, nemoj da odmah se buniš, pošto je vest iz susjedne Crne Gore, politička, ali nema nešto veze mnogo direktno sa njima ni sa akterima, ali tamo, ako nisi znao, oni sad biraju u Crnoj Gori novu vladu, pa je onda, i naravno tu je gužva ko će da uđe, da li Bošnjaci, da li Albanci, da li Srbi, Crnogorci, tu gužva je velika. I onda su Bošnjaci nešto novog mandatara ucenjivali, i onda je on odlučio da možda može da se desi, to je sad velika radost među Srbima u Crnoj Gori, da u tu vladu uđe i nekoliko ovih Vučićevih Crnogoraca, Medojević ili ne znam koje. I sad tim povodom, pazi, tu je najznačajnije u toj vesti da je taj budući mandatar crnogorske vlade izjavio da je moguće da dođu i ovi sada Srbi, da on radi na tome, i on je, pazi, on je zvao ambasadore savezničkih država koji su se složili sa njegovim planom. I sada mi stalno, zašto mi je zanimljivo ovo? Zato što mi stalno govorimo o tome, ja bar govorim o tome kako je Srbija kolonija. Kolonija, apsolutna kolonija. Kolonija je potpuna kolonija i Bosna i Hercegovina, potpuna kolonija Makedonija i Crna Gora. To su države koje su banana države, koje jedino što imaju svoje fudbalske i košarkaške reprezentacije, valjda da im to niko ne dira, da sve ostalo kontroliše, znači Amerika, a ovaj predsjednik naš ili njihov je samo guverner te kolonije koji oni iskorišćavaju, kao i one afričke kolonije po istom sistemu. I sada, to je moja teorija, i sad neko možda kaže da ja tu pričam budalaštine, da to nije tačno, ali po meni prvi put je sada jedan predsjednik vlade tamo iz jedne od ovih divnih država, a to je Montenegro, javno izjavio da je on teo da sastavi vladu, pa je onda zvao ove iz ambasada da ih pita da li je to u redu. Pa su ovi ne, u redu je, pa je onda išao dalje. I to je po meni jedan predivan primjer da ovo o čemu mi pričamo, evo, potvrdi se izjavom. Pazi, nema laži, nema prevare, čovjek je to rekao.
E sada to isto povezujem sa ovom mojom zemljom Australijom, koja je isto tako kolonija kao i ova. Ne mogu da kažem veća i manja, to je ko brzina svetlosti. Oni su potpune kolonije i Australija i Crna Gora, samo što su različite u veličinama, naravno, i u svačemu, ali u tom smislu zavisnosti od Amerike su potpuno iste. I ovi fazi u neka nezavisna država koja ima svoju vladu ili tako dalje, brod druge države, ratni, pušta u svoje države. I zamisli sad ovog Dileu koji pita sad okolo da li može da formira vladu. Tako da mi je to bio, kako bi ti rekao, prva vest koju bi stavio među ove zanimljive vesti koje niko nije primetio. Drugo vest, da nastavim sad u tom stilu, je naslovna strana Jutarnjeg lista hrvatskog. Opet ja nešto što ti smatraš da nas ni malo ne zanima, ali zanimljivo je. Njima je na naslovnoj strani naslov najmanje rođen u 2002. godini je najmanje rođeno Hrvata u zadnjih 100 godina u jednoj godini. Znači, Hrvati u zadnjih 100 godina imaju najmanje broj rođenih ljudi u 2022. godini i oni su proračunali da im je samo u prošloj godini se broj stanovnika smanjio za veličinu jednog Vukovara. Znači, Vukovar im je nestao u jednoj godini. Naravno da nas ne treba mnogo da brine situacija u Hrvatskoj, niti nešto da nas boli glava, ali ako ti si tamo blizu Republike Srpske, išao si par puta i ja sam bio, tamo je situacija ista, znači ko je mogao da ode iz one Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, on je otišao, apsolutno je otišao. Ovdje u Srbiji znaš kakva je situacija, ova Hrvatska je prazna, njima je Slavonija prazna, njima je potpuno prazna krajina gdje ljudi ne žive, da je potpuno prazno, da između dva mesta možda prođeš autom 50 km da nikog ne vidiš. I tako ti je dole i kod nas negdje na jugu Srbije. Tako da bi tu drugu vez, znači da kod Hrvata u zadnjih 100 godina nikad nije bilo manje rođenih ljudi, nije da me to nešto pogađa, daleko bilo, niti da se brinem nešto što se dešava u Hrvatskoj, ali ipak smo mi region i nešto smo tako povezani. I zadnja, treća vest koja je meni bila zanimljiva je sada, vidiš, zanimljivo je da ove vesti sam pokupio iz drugih zemalja, a Republika Srpska nam je još uvijek druga zemlja, još se nismo ujedinili, i tamo sam ja iznenađen bio, a ti vjerovatno ćeš da mi kažeš da ja ne pratim situaciju, da je tamo bila situacija da je ovaj Stanivu, kako se ko njega prati, to je mladi gradonačelnik Banja Luke, on je tužio nekog koji je pandur tamo u Republici Srpskoj zato što mu je ovaj u skupštini opalio šamar i kao lakše ga fizički oštetio. I ovaj tuženi je dobio, znači, 3 mjeseca zatvora. 3 mjeseca zatvora, odluka je suda zbog nanošenih lakših telesnih potreba Stanivu. I onda, pazi, ajde reci meni, možda ja to ne pratim. I onda sad pročitam da ovaj koji je pandur neće da ide u taj zatvor od 3 mjeseca, zato što tamo postoji pravilo da ti zatvor do 2 godine možeš da otkupiš. I sada on će da plati 2600 evra, toliko ga košta, i onda ne ide 3 mjeseca u zatvor. Znam da je u svoje vreme majka Ceca ovdje otkupila svoju zatvorsku kaznu, ali opet, pazi, ja nisam znao, moram da ti kažem, ja nisam znao za taj trik da ti u državi koja je u Evropi, znači nije Afrika ili ne znam neka Azija, da sud može da te osudi na zatvorsku kaznu zbog krivičnog dela i onda ti to da platiš i da ne ideš u zatvor. To je stvarno nešto zanimljivo i to taj meni detalj pokazuje dobro, jeste da je susjedna Republike Srpske ili kod nas i ovdje, da znači ono što zašto su se borili, jel tako, u Francuskoj revoluciji, jednakost, jel tako, ta jednakost ovdje ne postoji.
jel, ljudi su se borili, jel tako, i u toj revoluciji, svim revolucijama, za te osnovne vrednosti, za slobodu, za jednakost, za bratstvo. E, što se tiče tog jednakosti, to ovde ne postoji. Ne postoji, jer jednostavno ako ti nemaš pare, ti ćeš da ideš u zatvor. Ako imaš pare, onda nećeš. Znači, jednakost ne postoji. A da ne pričamo o tome da ti ako nemaš pare, ti u ovoj državi ne možeš da upišeš ovaj neki ozbiljniji fakultet, možda 1 u 10, da ne kažem, i ne možeš da ideš da studiraš nešto što valja, niti možeš da odeš da studiraš inostranstvo ili tako dalje, a onaj koji ima para može. I onda, znači, to ti je jedna totalna diskriminacija. Ako nemaš pare, znači završit ćeš kao ovaj prodavac ovaj u shopping centru, što ti je plafon, ili u samoposluzi možda postaneš nešto. Ako imaš para i ako imaš tatu i mamu koji će da ti kupuju diplome i da te guraju, ti možeš da postaneš šta god hoćeš. I meni ovaj lep primer iz Republike Srpske, gde možeš da otkupiš ovaj to što si naneo nekom telesnu povredu i da ne odeš u zatvor, samo govori ovaj da stvarno imamo ovde jedan raspad sistema, i da mi idemo unazad, pazi, unazad civilizacijski, unazad, ne napred. Eto, to sam teo da ti kažem u ovom mom bloku ovaj vesti koje ni. Pa dobro, znaš šta, nije ti lošo da bi zanimljive su vesti u svakom slučaju, ali vidi, ja ne znam, kad si pričao o ovome crnogorskom predsjedniku, šta li... Ne, premijer. Mene je to podsjetilo na onaj Nušićevog Aleksu Žunića, znaš. Čovjek je pametno shvatio da, ako, pošto je on bio svjetski špijun, kako će da sazna da je to što treba da sazna, ako niko ne zna da je špijun. I onda je čovjek lepo delio vizit karte, jel, ovaj, na kojima je pisalo Aleksa Žunić, svjetski špijun. I onda normalno ljudi su mu sami dolazili, davali tajne, sinkarili komšije i tako dalje. I on je bio u tome vrlo uspešan, čak ja mislim da je to njegovu slavu eventualno, ako bude uspeo da, ovaj Boža Spasić, ako bude uspeo da pomrači, ali ne verujem, mada je podjednako ovaj, kao da je došao iz Nušićevog dela, ali mislim da je ostao u istoriji Srbije sigurno najpoznatiji špijun Aleksa Žunić. U svakom slučaju, tako isto i taj montenegarski premijer, on zna jednostavno to što si ti rekao, da smo ovde svi mi na jedan izvestan način kolonije, i da on ima svoga ulajtera kao što mi imamo, imali smo prvo onog Teletabisa, sad je ovaj Hill i tako dalje, sad je ovaj Brđanin, kako bi ga mi prevodu zvali, jel? Ovaj, i onda on čovjek lepo šta da se zamara tu, daje, piše neke liste da se glupira, nema on sad, bazi, vreme je novac, on to zna, to ih sigurno učio u tim akademijama mladih lidera, pošto je vreme novac, on neće da gubi vreme, on čovjek lepo ode i kaže dajte mi odmah listu ljudi, ja da to uzmem i sve u redu, znaš. Ali nije to, da ti kažem jednu stvar, nije to ništa neobičajno, sad kad ja, kad to tako stavimo, pošto ja između ostalog u životu ove, bavim se tim amaterskim kulinarstvom i takvičenjima razgonazim, i onda sudim ove, ta jela. I onda, znaš, meni je jedna od prvih kad nas tako pozovu negdje domaćini, onda prvo što pitam da li imamo nekog koga treba da proglasimo za prvog, da znamo odmah, pa da sudimo ovima pošteno, ostalima, ovaj, ili kao da sudimo pošteno, znaš, jer šta je tu problem, često ti se događa da ti neki sponzor, ili tako neki, to je ista situacija kao i na državnom nivou, neki sponzor dođe i on hoće da baš njegov takmičar pobedi, znaš, i sad ti, ako sudiš pošteno, a obično taj koga ovaj protežira blage veze nema, ovaj, i završi tamo u donjoj trećini, onda je to skandal, onda ti dolazi domaćin, pa te moli da ti prepraviš odluku, pa ovo, pa ono, pa se vi ubeđujete, znaš, onda nekad ove, dođu da prete, bude sva, znaš, bude svega, kako bi ti rekao, znaš, pa isto, sve to isto imaš na državnom nivou. I onda on radi isto, vjerojatno što radim ja kad dođem tako neko takvičenje, mada ne volim, u zadnje vreme ove, jako mi smeta, jer je sve, ovde više nema poštenih takvičenja i već je ovde sve odavno, već unazad par godina i malo više ove, namešteno i zna se ko će da pobedi, a meni to nije zanimljivo, znaš, ja mislim da je to jako štetno ove, ako sa takvim stavom se bavimo,
bilo čime, pa makar i tim materskim kuvanjem, jednostavno to je uvek taj, to je uvek odraz društva u celini. Ta mikrosredina je slika zapravo te makrosredine. I jednostavno, ne čudi me, da ti budem iskren, pa i naši su ovde političari ulazili u raznorazne ambasade sa tašnama, pa izlazili bez tašni ili obratno. Ne vidim ja to više kao, znaš, ovde je to postao manir, postao normalna stvar, već sad imamo mantru da su mi glupi, da ne umemo da obrađujemo svoju zemlju. Da su mi potpuni idioti i ne umemo, kako se zove, da se bavimo rudarstvom. Znaš, da mi ne znamo, ovde imamo, jesu mi ovde izmislili obradu metala. Jesu mi prvi u svetu, pre nekih 8000 godina, počeli da koristimo metala. Ali je sad vrlo zanimljivo da smo posle 8000 godina to zaboravili. Znaš, to je onako jako zanimljivo kao... I sad smo uvereni da mi jedino što imamo, znaš, mi smo činili su prošle, gled prošle, jedna emisija smo spominjali šta smo sve nekada imali, šta smo sve nekada pravili. Šta su sve nekada naše firme, gde su bile, pazi, čuvena mostogradnja gradila po celom svetu, čoveč. Energoprojekt, autoput, 25. maj, tako da je nabrali smo onoj emisiji. I sad odjedno mi smo dobili samo za Schrödinger privredu. I sad odjedno smo na nivou te neke Ukrajine, kako se zove, koja je bila ono u post-sovjetskoj eri, gde si ti mogu celu fabriku da dođeš i da kupiš za 5 ili 10 hiljada mara. To su radili neki sad naši ovde uspešni privrednici, odlazili su u Ukrajinu, kupe kompletnu halu za 5 hiljada maraka i donesu je ovde. Rasturuju delove, onda donesu je ovde radi. Mi smo postali takvi sad. Tako da neću... Ja bi na ovu tvoju priču samo, izvini, da dodam jučerašnji događaj. Znači, ja to vrlo retko radim, ali taka je bila situacija da sam imao neko meso, nisam imao krompir i onda izađem iz kuće preko puta i u ovom shop and go prodavnici odem i kupim najjeftiniji isrckani zaleđeni krompir da ga ispečem. Eto, ne radim to stvarno uobičajeno, ali bila je vanredna situacija. I nije ni loš, onako... Ne, ali ne treba to, izvini, ti si odličan primjer dao, to je sljedeći primjer. Ne, ali ovaj krompir je, što sam ja kupio, znači piše Made in Belgium, znači iz Belgije. Iz zemlje Belgije je taj isrckan krompir koji sam ja juče kupio. To treba, vidi, to treba. Nije Miloš Žabe govorio narodu da je stoka. To nije narodu... Razumeš, narod generalno, to je i njegov govorio. Pučina je masa beslovesna. Pa to uopšte nije sporno. Za stoku treba tako. Kako kaže onaj, za stoku je marveni lekar. I to su mi imali ovde, pa čekaj, jel nama u određenim kriznim delovima, situacijama, određivao šta će se događa čovjeku je marveni lekar. Mislim, to je, vidi, to nije zezanje, to sad postaje ozbiljno i narod usvaja taj... usvaja to kao ponašanje. Molim lepo, znači, zemlje u kojoj ti imaš Ivanjicu, Prijepolje, ako ćeš u Vojvodini, si dobar krompir, znači, ovde nema kraja gde nešto ne može da uspe. I da je vrhunsko, znači, šljiva, malina, žito, lubenica, dinje i tako dalje, sir. Kakvi francuski sirevi, čovječe, Zlatarska tanka, Kriška, jedinstvena, sve to, čeo mi pričao? Pa isto je samo jedan kraj Srbije. Kosovska, Metohijska vina, Pruškovska vina, i tako dalje, i tako dalje. Čovječe, mi smo došli od toga da mi pristajemo na to, da nam da kupujemo, ne znam, krompir iz Francuske i Belgije. Da mi dolaze, razumeš, vidi ga, ovaj Lidl je sad se proširio, žuti se po kako se zove po Srbiji. I šta ti sada kad uđeš tamo da kupiš? Gde je naše povrće? Gde je povrće koje su mi... Razumeš, hoćeš da napraviš, kad si zadnji put jeo dobru domaću salatu? Ne, ti sad imaš tamo neke kuvane svekle, kuvano ovo, kuvano ono. Kad smo, bre, mi jeli, razumeš, kuvanu sveklu u maju? Čemu pričamo, bre, mi ovdje? Kuvane kukuruze i ostalo. Znaš šta su nas doveli, bre? A to treba tako, zato što mi hoćemo tako, zato što tako to... Znaš, to smo gledali u filmima i sad je to super, sad ćemo mi da, ne znam, ono, slavimo te njihove praznike, sad ćemo mi se ponašamo kao oni, ali mi nismo oni, u želji valjda da budemo kao i oni. Zato što je to ini, ili zato što nam se čini da oni žive bolje, zato što imaju bolji stan, pa nećeš to, da bi došao da bi živao bolje, da imaju bolji stan, moraš da radiš, moraš da razvijaš svoju zemlju.
a ne da kupuješ tuđe proizvode. Tako da, mene to ne čudi uopšte, to što je ovo, zato ja bih to tako prokomentarisao te tri tvoje priče. Nemam ništa protiv što se rodilo manje Hrvata. To su tražili. Nije mi drago. Ali to su ljudi tražili. I to su oni znali, oni su upozoravani. Pre par godina je izašao, bila je velika rasprava, obuzdravali su ih, kaže, mi je Hrvatska odumire. Mi možemo da biramo, ili da vraćamo Srbe, ili će nam se useliti Arapi. I kaže, naš vam je, taj neki profesor, ja sam zaboravio, bio je moje savjet da mi vratimo Srbe, mi smo ista kultura, civilizacija. Ovi ako dođu, oni neće prihvatiti naš način ponašanja života, to je glupost. Dobro, zašto, meni je priča neko, ja malo slabije znam tu situaciju, nemam nekih prijatelja, imao sam ih u Australiji koji su tamo iz Hrvatske, da kažem, Srbi. Međutim, pre neki dan slušao jednog odande, koji se razume u tu tematiku, u kojoj se ja ne razumem, pa mi je rekao jednu zanimljivost koju ja nisam znao. Znam ja mnoge stvari tamo, ali nisam znao da su ti Srbi koji su živjeli, znači, da kažemo negde u toj krajini ili Lici, znači na teritoriji sadašnje Republike Hrvatske, da su oni u stvari bili jako dobri poljoprivrednici i da su oni praktično hranili Hrvatsku. I da je Hrvatska od njih, iz tih krajeva dobijala hranu koja je bila i kvalitetnija i jeftinija nego što je bila ova evropska. I sada, pošto su ti krajevi opustili, pošto tamo više niko ništa i ne pravi i ničega nema, ovi znači su sada ostali bez te hrane, da kažem, domaće koje su imale i sada naravno uzimaju koji mi ove zamrznute dotirane poljoprivredne proizvode iz Evrope, a uskoro će i, samo je pitanje kad ćemo i oni tamo i mi ovdje da počnemo da kupujemo sintetičko meso ili ove skakavce, razumeš, i sečene pa ispržene, to uopšte nije naučna fantastika, to je nešto što ne, nam... To je nešto što će se desiti vrlo skoro budući. Što nam dosta brzo dolazi, ali opet ja sam, znaš, kada živiš u multikulturnoj zemlji, ko što je ta Australija, onda imaš tu zanimljivost, ja znam, to možda tebi izgleda glupo, ali da upoznaš ljude iz drugih zemalja, pa da čuješ njihovu priču. Mi znamo uvek svoju priču o ovoj našoj zemlji na ovim terenima balkanskim, gde svako prolazi i dolazio i gde smo lepi i bogati uz reke i planine i jezera, živimo tako ko što živimo. Ja se dobro sećam kad je onaj ruski general koji je bio predsjednički kandidat pa poginuo u onoj nesreći helikopterskoj, kad je rekao Rusija je najbogatija zemlja na svetu sa najsiromašnijim stanovništvom. I to je tako lepo rečeno i tu mi negde isto i sebe možemo da ubrajamo, kao kad ti gledaš, na primjer, Bože me oprosti, kad neko gledao sam tu neku naučnu fantastičku seriju, pa kako bi izgledala zemlja, planeta da nema ljudi, razumeš? Pa onda gledaš geografski, kad bi gledao tu Evropu, najverovatnije da bi jedan od, ajde da ne kažem najlepši, ali jedan od najlepših delova Evrope, to ti je znači ta Posavina, pa ta Moravsko-Vardarska dolina i ta Vojvodina i ova naša Šumadija do Crne Gore, pa to su ti predivni predeli, ako i kogod ide može da vidi i šume, i jezera, i vode, gde smo mi, na primjer, možda u Evropi najbogatiji tim prirodnim izvorima vode, da ne pričamo, evo, bio sam, na primjer, na Titelskoj visoravni, vodio me neki čovjek da vidim tu lepotu koju ja nisam znao, i tako da. Znači mi, a sad pogledaj, bio sam da posjetim decu u Švajcarskoj, pa sam onda išao u Nemačku nekim vozom iz Ciriha do Nemačke i onda gledaš iz onog voza levo i desno da vidiš taj jadan, da sažališ se sa tim Švajcarcima, onako ako imaš dušu, da vidiš koliko su oni nesrećan narod, da su rođeni u tako jednoj siromašnoj zemlji, da ne imaš samo one planinčine i imaš onu zemlju, neku jadnu, gde jedino krompir može da im uspeva. Nažalost, oni žive u takoj zemlji, isto takoj zemlji žive i ovi gore Šveđani ili, ne daj Bože, Norvežani. Ja sam onda imao priliku u Australiji da imam jako dobrog prijatelja koji je Libanac.
I onda mi jako zanimljiva njegova priča, on radi nešto i onda sad ide na odmor u Liban, 3 nedelje. I ja naravno pomislim, evo te, gde će u taj Liban, ono, ubija ko koga stigne tamo, nemaju ni vladu, Hezbollah, ovi, oni, Izrael, krkaju se, kokaju se. On ode 3 nedelje u Liban i vrati se, razumeš? I onda onako čovjek depresivan što se vratio, pazi, depresivan što se vratio, bio je, kaže, to je kao neko iz Srbije. I on kaže, jebote, kaže, kako je tamo prelepo, i pusti ovo u Australiju, ovu pustinju, što smo ovdje došli i tako dalje. Ja ga pitam, kako ti je bre prelepo u tom Libanu, pošto stvarno ne znam tu geografiju. Pa on mi čovjek objasni, pa kaže, to je mediteranska zemlja, to je preko puta Kipra. Kaže, mi imamo peščane plaže, mi imamo tu mediteransku klimu, iza toga čak plodan deo sa zemljom, a iza toga imaš planine na kojima ima snega. Pa kaže, to je lepota kakav se na svetu, kad gledaš sa njegove strane, verujem da je taj Liban na neki svoj način, kao što smo mi lepi kao država, i taj Liban je jedno neki mali raj na zemlji, na Mediteranu, na takvom dobrom mestu. I on je, koji ja, razumeš, iz te zemlje došao u pustinju australijsku da traži neki bolji život. Zašto? Zato što su mu je neko tamo ili on sam, ali najverovatnije neko drugi, uništio tu ekonomiju i uništio tu zemlju zato što mu je to trebalo. Tako da onda sam ja zaključio da stvarno ima neki usud, kako bi ti rekao, ili neka, i na primjer, imali smo trećeg New York taka, na primjer, koji je bio Italijan, isto ima neki restoran, koji je došao sa Sicilije. I kogod ode na Siciliju možda vidi i lepotu tog ostrva. Stvarno tamo i istorije i predivnih onih njihovih tamo maslina i obala i tako dalje. I ova je mora da ode u najgoru pustinju australijsku, među onu crvenu zemlju, da tamo kosti ostavi. Znaš. Tako da meni je ta zanimljiva priča o tome da iz najlepših krajeva, pazi, iz najlepših krajeva narod beži. Apsolutno beži. Ja sam, evo, ako bio sam u Srbiji ovdje, evo i ti si tu, evo, bio si u tom mjestu koje ja pominjem, na primjer, Morović, na primjer, koji je na 2 reke, na 4 mosta, gdje su šume okolo, sa divljačima, gdje je plodna zemlja, ajde uzmemo primjer tog Morovića, i iz tog Morovića se narod seli i seli i odseljava i jednog dana neće nikog da bude. Isto ti je tako na Staroj planini, da odeš u neko selo gdje imaš takvu lepotu da to nemaju ni nacionalni parkovi bilo gdje na svetu. Da vidiš tu prirodu, tu nema naroda, nema života. Svi su otišli iz te lepote. E sad, zašto se to dešava? Da li je to neka, da li je to, i onda možemo da to, da taj fenomen, kako bi rekao, propasti najboljih i najplodnijih i najlepših delova na planeti, ili je to neki usud, razumeš, ili sudbina, ili je namešteno od ovih koji su iz onih krajeva gdje nema da se jede, pa su morali da odu u pljačku da bi hranu nabavljali. Ja moram da ti citiram, moram da ti pitam nešto, da li ti misliš, evo, lepo sam mi to, sve ovo što si rekao, i negdje se nadovezuju na ovu našu posljednju temu. A to je moje pitanje, da parafraziram čuvenog đeda iz Orlova rano lete, ne, ima li rata bez Turaka? Ili, kako je on to rekao, nema rata bez Turaka. Sada kako stvari trenutno stoje, a Boga mi stoje vrlo zanimljivo, ja bi za početak poručio ovima koji slušaju, a koji su vezani sa onima koji trebaju, to je da dajte Turci, dajte se upametili. Vi čitate istoriju. Da li je moguće da ste toliko maloumni da na Kosovu otvarate bazu koja se zove Sultan Murat? Pa jeste vi zaboravili kako ste prošli na to Kosovo kad ste došli sa tim Muratom? Izgubili ste bitku, vratili ste se pod vijenog repa i trebalo je koliko, 50 godina se vratite ponovo da osvete. Nemojte se zezati, bre, ljudi, šta vam je, bre? Gdje ste pošli, na Kosovo i na Srbiju? Ste vi normalni? Čitate li vi istoriju? Znate kako se završi? Istorat ćemo vas, bre, razumeš, ko što je red. I ko što treba i ko što je Bog rekao. Nije ovo vaša teritorija. Imate tamo Bosvo, sedite s one strane, to je vaše.
Šta ima ti da se petljate po Kosovu? Pazi, pazi taj bezobrazlog, jer ste toliko maloumni da dajete naziv Sultan Murat. Šta ćete, da osvojite Kosovo, da uzmete ponovo? Ma nećete nikad. Nećete nikad. I onda ste probali sa šiptarima i doveli kako se kao svoje kerove koji su išli uz vas. Probate i sada. Nećete nikad. Nije, od Boga vam nije dato, od ljudi vam neće biti dato, ne može to tako. Puna je Srbija Miloša i Obrenovića i Obilića. Samo treba da stanu pred Murata. Zaboravili ste vi kako je Murat prošao na Kosovu? Turska je velika sila, skidam kapu svaka čast. Jako značajna država, svetski, u Evropi i u svetu. I onda je bila. Ne može, jednostavno, Kosovo nije vaše, niti vam je dato od Boga, od Allaha, od velikog arhitekte, univerzuma, od Bude, od bilo koga, u šta god verujete. Nije vam dato, niti će vam biti dato. Nije vaše. Dobro vi nama došli i dobro se vratili kao 1839. i pre toga 1387. i 912. I da ne nabravimo dalje. Zaboravili ste istoriju. Ali dobro, Bože moj, moj predraže, ja znam da si ti iz tih krajeva, s jedne strane iz stare Srbije, s druge strane iz Šumadije, i ti se slažeš da nema rata bez Turaka. Čim su nama Turci došli, znači rat nam se približava. Bogu hvala, moram ti priznati, nekako mi je, kako bi ti rekao, znaš, nekako mi je, pomalo mi je laknulo, znaš, već su dosadili ovi Amerikanci i ovi ostali, razumeš, ovo nije dostojan protivnik. Evo sad konačno dolazi jedna ozbiljna moćna sila s kojom smo se krzali nekoliko puta, uglavnom smo im lupali šamare ko što je red, uglavnom su zube lomili ovde ko što je red, naravno oni su, njih ima mnogo više i tako dalje, ali što reče veliki Njegoš, tvrdi orah, votka čudnovata. Ne sloni ga, zube polomi. Turska je definitivno osniva bazu Sultan Murat na Kosovu. Daće Bog da Miloš Obilić dođe da reši tog Mulata ko što je red. I da se sve to smiri jednom i da budemo malo mirni, više da ne kažem kurče toliko. Ne može to tako, stvarno. Ovo je sad već preteruju. Dobri Kvor i naši dobri prijatelji iz NATO Saveza su postavili prvi put u istoriji tog Saveza Turčina da vodi jednu operaciju, NATO operaciju, i to ni manje ni više nego opet na Kosovu. Oni se spremaju za rat, preko 100 miliona donacije daju takozvanoj vojsci Kosova, takozvanog, jel tako, Kosova, takozvane Republike Kosova, jel tako, odcepljene teritorije, naoružavaju ih, dali su im ozbiljnu tu donaciju 100 miliona, daju im najsavremenije naoružanje, ali kao što bi vam nije vredilo ni 1387. ni 1389. neće se vredati ni sada, džabe krećite, mislim, prosto istorija je neminovna, nemilosrdna, nju niko nije prevario, to je tako, mislim, opet kažem, da su stavili, recimo, znaš, tu, bolje bi im bilo da su stavili, na primjer, nekog sultana iz 19. veka, znaš, na primjer, iz 1860. koji je tada napravio veliki genocid na Kosovu i tad uzdigao u stvari te šiptere, dao im krila i tako dalje, možda je bolje da postave tada, su dali neko ime, pazi, gdje ste našli Murate, bre, lava iz Anadolije, završit će taj lav ko ste završili prošli put na Kosovu, ne, neće da se desi drugačije, ne može da se desi drugačije. Tako je veliki Allah, kako vi kažete, ili kako mi kažemo, veliki Bog, odio i neće drugačije se desi, možda vas bude još 3 miliona više i ne može drugačije, znači nije vaše, niti će biti nikada, ili će svet nestati, ali se to neće desiti. Eto, znači, daj mi neki komentar, moram te, eto, ti si čovjek ovako, ja sam tako malo, kako da kažem, vatrenije više, jer zaista ovo je sad već prevršilo svaku granicu i ovo sad već definitivno znači da nam se priprema neko veliko zlo i da će to da se desi. Nisam za to i zaista mislim da nije pametno. Sad smo pričali o Hrvatskoj, Srbiji, o svim zemljama koje su dali i vidim da sad opet neki hoće da ratuju. Kako ljudi ne mogu shvatiti, mi nikad iz novim prostorima, šta god ti se čini u trenutku da si ostvario, nisi ostvario. Nisi, sam si rekao, znači,
prelepo je, stara Jugoslavija je zaista prelepa zemlja bila. I te zemlje koje su ostale su lepe, prelepe, ali jednostavno da pitamo sada bilo koga, stanovnika, normalnog, prosječnog čoveka tih zemlja, da li su srećni, da li su se usrećili u ratovima 80-ih, odnosno 90-ih i 2000-ih, nisam siguran. Ja sam sa puno ljudi običnih se sretio i svi imamo jedan stav da smo živjeli nekada bolje i da nismo trebali da ratujemo. I svi se slažemo u tome da narod odlazi da živimo, iako imaš, ne znam, kako da kažem, neko živi bolje. Pa ne znam, veće plate u Hrvatskoj, Sloveniji i tako dalje. Da, ali kako se zove, i to je relativno. Ni oni više nemaju svoju prirodu, ni imaju zemlju prolete. Znači jednostavno, od toga smo bili, svi smo bili slobodni u toj Jugoslaviji manje ili više, svi smo postali robovi. Ja ne mogu da verujem da se sada opet spremaju likovi koji hoće opet da ratuju na ovim prostorima i opet ispravljaju nekakve krive drine, a još nas je mudri Andris naučio da niko ne može sve drine da ispravi i koliko god pokušavali drina nikad ne može biti prava. I to treba da shvatim, uvijek će biti, uvijek će ona krivudati negde i ne trebamo jednostavno da srljamo u takve gluposti i ovo je zato ovo je jedan bezumni, bezumni, zaista bezumni akt Turske da dolazi na ove prostore iako oni smatraju ovu teritoriju kao svoju teritoriju, mislim, mogu da smatraju da prek sutra, ali ovo njihovo nikad nije bilo, neće biti. Ovo može biti okupirano, ali jednostavno kraj se uvek zna. Znači, doći će vam glave neki Miloš, uvek će da se rodi u ovom narodu, tako je to bilo već 8000 godina, tako će biti do kraja sveta. Znači jednostavno Kosovo nije dato, dato je Srbima. To je energetski pupak sveta, to je čvorište sveta, to je, nije slučajno rečeno, sveta je srpska zemlja, možete rušiti sve, opet će sve doći na svoje. Može im promisliti, to sve dođe na svoje. Ne, da ja moram da izlazim sada na kraju razgovora određeno neslaganje s tobom. Prvo, kad smo već na dvojica pomešano citirali Njegoša, ja sad opet da kažem jednu od velikih njegovićih misli, a to je: ne bojimo se kota đavoljega, neka ga je kona gori lista, već se bojimo zla domaćega. I mislim da je tu Njegoš i onim vremenima kad isto imao problema sa Turcima shvatio da je nama prvi problem koji treba da rešimo domaće zlo i ovo što imamo kod sebe zlog da promenimo, a onda će Turci lako da padnu. Ali dok mi zlo imamo među sobom, onda će ovi drugi koji hoće da nas porobe da uspevaju. Tako da po meni Turci su manje zlo od domaćeg zla, što reče vladika Rade. Ali ja bih ti to rekao na jednom primjeru kako se u jednoj generaciji za jedan život te stvari menjaju. Znači, ja pamtim kada je krenuo Srpska narodna odbrana, je se tako zvala, obnova. Srpska narodna obnova, Vuk Drašković, onaj Žarko Gavrilović i beše Jović kao treći. I tad je... Nije te, Mirko Jović. Šta ti je Mirko Jović? Pa Mirko Jović, Vuk Drašković i Žarko Gavrilović je bila trojka koju su stvorili. I onda u tom početku, ako se sjećaš, Vuk Drašković nosi bradu, oni izbacuju te nacionalne parole, tad je Vuk Drašković rekao ono čuvenu i to je mislio na Rašku oblast ili ti Sandžak, rekao je: ko podigne turski barjak, ostaće i bez ruke i bez barjaka. To je on tad rekao. 30 godina posle toga ti ima situaciju da predsjednik Turske Erdogan dolazi u posetu Novom Pazaru, da mu dolazi predsjednik Srbije Vučić zajedno sa njim i oni šetaju Novim Pazarom koji je oblepljen hiljadama turskih zastava. Pazi, hiljadama turskih zastava, to su štampane zastave i oni su na svakih 2 metra i prolazi naš predsjednik ili premijer, šta je tad bio, i hiljade turskih zastava tamo lepršaju u Novom Pazaru, jel tako, u postojbini Nemanjićke Srbije.
I onda ti vidiš iz tog primjera da nas uništava zlo domaće. Jel vidiš ti da, na primjer, Vučić za svoje najbolje prijatelje smatra Erdogana i ovog iz Mađarske, njih dvojice. I pazi, što je najzanimljivije, ne treba im ni zameriti. Ti uvek tu zameraš, na primjer, sa Turskoj. Pazi, Turska je jedna imperijalna sila i to imperijalno je njima ostalo u tim genima iz onih vremena kad su bili imperija. I oni imaju neskrivene, pazi, ambicije i prema Bosni i prema Bugarskoj, tamo što je nekad njihovo bilo, pa i prema Libanu i ne znam šta, zato što je to čuči, to je imperijalno u njima. Ali mi smo ti da to trebamo da sprečimo, a ovaj, pazi, ima najboljeg prijatelja Erdogana koji pravi bazu Muratovu na Kosovu, koji podržava Kosovo, koji forsira tu agresivnost prema nama, a s druge strane imaš ovog iz Mađarskog koji se diči zastavom Velike Mađarske gdje i Vojvodina njima pripada. I sad su to naši prijatelji. I ti sad imaš u stvar da je ovaj iz Mađarske napravio fudbalski klub koji je drugi u Srbiji, mađarski kod nas, koji će sada nas predstavlja u međunarodnim takmičenjima, jer daje love koliko treba. I ti vidi, znači mi nisu sad da ti, zašto bi krivio Mađare ili zašto bi krivio Turke, pa svako ima svoje ambicije i svako gleda da gura, da poveća svoju granicu i nešto da uradi. Ali mi smo tu da to zaustavimo i da svoju otadžbinu branimo, a mi to ne radimo. Slobodno s tobom se delimično slažem, znači mi možemo da zaustavimo i Turke i Mađare i ne znam ambicije koje možda imaju Rumuni sad, koliko sam čuo, sa Vlasima ili Bugari ako hoće i oni nešto da se prošire, ali mi prvo treba da sredimo ovu domaću situaciju. Mi ovdje imamo zlo. Ovdje imamo zlo. Imamo zvanično ličnost koja vozi ovu državu, znači premijer Srbije koji po ustavu ima najvećih svih ovlašćenja je lezbijka Hrvatice. I šta sad ti očekuješ da mi štitimo Kosovo, da zaustavimo nekoga kad nas vodi lezbijka iz Hrvatice? Znači mi prvo trebamo da sredimo našu situaciju, pa onda da razmišljamo i da krenemo da štitimo druge zemlje, ali ne možemo dok imamo svog domaća, što kaže... Ajmo opet, 1387-1389. U oba slučaja mi smo imali, kako ti reče Njeguš, zla domaćega. Mi smo uvijek imali domaći zdenike. U čemu je tu problem? Šta to mene briga, kako se šta da čekam da Srbija postane... Kako da kažem, da se ti Srbi slože, pa neće, to se nikad neće desiti. Razumeš? A ošte nije, ja nisam protivan, pazi, nek se oni šire, nek rade šta hoće, ali vidi, igrati se posle 6 i koliko godina, ponovo kosovske bitke, si toliko bezobrazan, Sultan Murat, a ja opet kažem, nisu zaboravili kako je Murat prošao, nisu zaboravili kako su se oni podbijenog repa vratili te 1389. I su oni bitku dobili, ti su izgubili. Pa dobro, ja se tu sada opet ne slažem da idemo sada u neke... Pa ne, nema tu stvari, politike činjenice su takve, znači tamo ti teritoriju koju osvojiš, ti ostaješ tu, pljačkaš, uzimaš vlast i tako dalje, ti ne bežeš nazad sa te teritorije. Dobro, s druge strane, pazi. Tako da, vidi. Iste, pazi, godinu dana posle kosovske bitke, godinu sad ti, ajde, da li smo mi pobedili, da li je nerešeno, da li su pobedili Turci, sad ti možeš navijaš, naravno, neprincipijelno da smo mi kao fol tamo pobedili. Jer sad smo mi pobedili, a carica Milica pravi najizdajnički koji može potez u istoriji sveta, pazi, jer nemaš veću izdaju od te, to ti je brzina svetlost, nemaš da imaš veću izdaju da svoju čerku daš oce ubici u harem, a svog sina da daš za ratnika tom koji mu je oca ubio i ocekom u glavu Bajazit. Znači to je jedna totalna predaja da veća ne može da daje. Znači decu daje okupat, decu u harem i pod oklop. I znači carica Milica koju mi smatramo za svetu i onako caricu Milicu je u stvari postavljen najveći izdajnik, takav kvisling ili neko koji je najveći sređivo.
nemoj da preteruješ, pazi, to je bila dnevna politika, ona je, znaš, država... Znači, to je bila dnevna politika, a zašto bi ona to uradila? Zato što smo bili potpuno, za razliku od Turaka, to ti je bila Pirova pobeda, jer smo izgubili celokupno plemstvo, jer smo izgubili najbolje vojnike... To je 1918. Čekaj, to je 1918. i sad je slaviš kao najveći događaj u svojoj istoriji. I tako smo izgubili cvet jednog naroda. Kad smo izgubili sve najbolje što smo imali, izgubili smo u prvom ratu. Zato smo poslije toga imali one zlikovce između dva rata i kako se zove ove sve što nam se događa i danas. Pa šta sad? To je tako mislim, ali to je, vidi, opet to ne menja činjenicu. To ne menja činjenicu da je ovo bezobrazan potez, izuzetno izazivački, ratno huškački, razumeš, ponižavajući. Ovo je čista provokacija i vređanje srpskog naroda. To je tako napravljeno namerno. Pazi, namerno je to napravljeno da ne može gore. A što mi ćutimo i ne reagujemo, to je druga stvar. Što ti reče ono o narodu, pučina je stoka jedna grdna, što kaže Njegoš, a dobre duše kad joj rebra puču. Znači, dobre duše kad postoji neko koji stegne i kad se pokazuje da nešto može i da se desi. To se kod nas da dešava i ovi koriste priliku, oni nemaju nikakav otpor za sve ovo što nas... Poštujem ja tvoj stav, ali jednu stvar ponovo ti kažem. Murat je jednom došao, prošao je tako kako je prošao. Proći i drugi put. Dobro ti nama došao, Murat je, ne zaboravi samo... gde je Murat, tu je Miloš, a zna se onda kako se to završava, tako da biti veselo u svakom slučaju. Dobro, eto, istorijski gledano, znaš, ja sam baš čitao o tome, Murat je, ako ćemo tačno, u istoriji Turske imperije poznat prvo kao prvi sultan koji je prešao Bosfor i ušao u Evropu, a drugo je bio poznat kao prvi sultan koji je poginuo na bojnom polju, koji je tu završio svoju karijeru. Tako da u tebi ide u prilog da bi trebali Turci, istorija je majka, jel tako, mudrosti i treba je proučavati, pa ako ti je taj veliki sultan koji je prvi ušao u Evropu, ubijen na bojnom polju na Kosovu, onda to nešto treba da znači, što ti kažeš.